Zdravo, ja sam Vojin Radovanović, autor i voditelj emisije Naši dani. Moj današnji gost u studiju medijske kuće Srbin Info je Nemanja Šarović, predsednik pokreta Ljubav, vera, nada. Gospodine Šaroviću, hvala što govorite za kanal Centar i medijske kuće Srbin Info. Hvala i vama na pozivu. Osnovali ste nov pokret, prošli put kad smo razgovarali za Srbin Info, još niste zvanično osnovali pokret. Šta su vam dalje koraci u radu u pokretu, osnivate odbore? Da, nama je sad cilj naravno da omasovimo pokret i hvala Bogu zadovoljni smo veoma tim prvim reakcijama koje su izuzetno pozitivne. Javljaju nam se ljudi iz čitave Srbije, napravili smo jednu vrstu elektronske prijave da svi oni koji su nam slali poruke preko društvenih mreža mogu da ostave svoje podatke kako bi, da kažem, stupili u kontakt sa tim ljudima koji žele da se priključe pokretu. I onda kada idemo u neki grad, mi lepo te ljude sve pozovemo, pa se s njima nađemo, upoznamo, oni se učlane i polako idemo ka tome da krenemo da formiramo odbore po Srbiji. To je negde mukotrpan posao, ljudi od samog početka, da kažem, govore osnujte stranku, što ne krećete i tako dalje. Nisu to stvari koje mogu da se urade preko noći, ako želite da to bude urađeno kako treba i da traje. Mi nismo želeli da prvi ko nam se javi iz nekog grada da sad odmah kažemo ti ćeš biti predsednik opštinskog odbora ili okruga ili gradskog, već je bitno da se to masovi, da vidimo ko je tu najkvalitetniji, da onda samim tim i pokret bude neuporedivo bolji. Ime pokreta, mnogi su iskomentarisali kako ime nije baš pretjerano, da kažemo tako, politički, pa me zanima kako ste tačno izabrali to ime, zašto Ljubav, vera, nada? Mi nismo ni želeli da budemo poput ovih drugih na političkoj sceni. Mi želimo da se razlikujemo i to shvatamo naravno kao kompliment. Da je dato ime, ima nekoliko hiljada, ja mislim, registrovanih političkih stranaka za ovih 30 godina više stranačja. Sve te reči, svi ti nazivi postali su negde floskule obične, izlizali su se te reči, i ne znači više apsolutno ništa. Da smo radili tako, verujem da bi to osnivanje pokreta prošlo mnogo manje primećeno nego ovako. A mi smo želili da ljudi već iz tog naziva vide kakav će biti način na koji mi želimo da menjamo stvari u Srbiji, da menjamo stvari u društvu. Ljubav, vera i nada su tri osnovne hrišćanske vrline. To su, slobodno mogu reći, tri univerzalne ljudske vrline. Mi želimo da kroz taj svoj politički rad, ne da idemo od kampanje od kampanje, od lažne parole do lažne parole, već želimo da pre svega afirmišemo te prave vrednosti, jer smatramo da su i ljubav i vera i nada nešto što je potrebno i svakome od nas kao pojedincu, malo više ljubavi, malo više vere i malo više nade, makar malo više, a to je potrebno i nama kao društvu. Srpski narod je narod domaćina, narod divnih ljudi, ali ćete se složiti sa mnom da naše društvo nije onako kako je bilo i da je zaista u toku jedan opšti pad morala i opšti pad vrednosti. Vi vidite da danas u politici pre svega dominiraju oni koji su najgori, oni koji su najpokvareniji, oni koji lažu, koji plagiraju doktorske disertacije, koji falsifikuju fakultetske diplome, koji pljačkaju Srbiju na svakom mogućem koraku, koji su spremni o svemu da slažu i za koje ne možete vezati ni jednu od ovih vrlina. Nama je cilj da to promenimo i da ljudi ne smatraju kad se pomene politika ili neka politička organizacija da ne bude samo eto je sve prljavo i svi su oni isti, jer mi niti smo isti, niti ćemo ikada biti isti. Želimo da unesemo kvalitativnu promenu u srpsku politiku i na srpsku političku scenu. Zanima me, doći će moment kada će neko vaš pokret morati da označi možda nekom skraćenicom. Kako će to izgledati? Zašto? Ste razmišljali o tome? Zašto bi neki značali izbori, nešto? Nema, zašto? Pa vi na izborima napišete naziv liste. Dakle, šta fali nazivu pokret Ljubav, vera, nada? Da li mislite da će se neko stideti da kaže ja sam za ljubav, veru i nadu ili glasam za ljubav, veru i nadu? Ja mislim da je to mnogo lakše nego, na primjer, reći ja glasam za Srpsku naprednu stranku ili za ovu ili za onu. Dakle, mi nudimo vrednosti i sigurni smo da se niko neće stideti da
sebe lično, svoju porodicu identifikuje i da kaže, da se deklariše javno i da kaže ja sam za to. A ko je normalan protiv ljubavi, vere i nade? Nije niko. Niko. Nije niko. Tako da jeste drugačije, hvala Bogu da je drugačije. To je ime i koje obavezuje, da se razumemo. Dakle, ne možete vi sad izaći na političku scenu pa lagati, pa biti primitivan ovakav ili onakav. Može, ali bi onda čitav pokret veoma brzo izgubio smisla. Dakle, to obavezuje sve nas i koji smo osnovali pokret i koji smo članovi pokreta i one koji će se pridružiti u nekom narednom periodu, jer Srbije je dosta mržnje, Srbije je dosta podela. Ja nikoga ne mrzim na političkoj sceni, rekli smo da nam je jedini politički protivnik Aleksandar Vučić, ali ne želimo da kažem da srušimo njegov režim tako što ćemo lagati više od njega, tako što ćemo biti pokvareniji od ljudi koji čine taj režim, tako što ćemo nekoga vređati, tući ili raditi bilo šta drugo. Već želimo da pokažemo da postoji bolji izbor. Od 2000. godine pa na ovamo, građani Srbije stalno glasuju za manje zlo. I Miloševićev režim je srušen po tom parolom, e ajde, da ovi su manje zlo iz DOS-a, pa da glasamo za njih, pa ćemo njih lako skinuti. Međutim, pokazalo se, kao što ste videli, da baš nije bilo tako i da je trebalo punih 12 godina, a i kada je promenjen taj DOS-ov režim i Srpska napredna stranka apsolutno ima kontinuitet što se tiče političke aktivnosti, što se tiče ideologije, oni su ideološki klonovi Demokratske stranke i svih onih proevropskih stranaka koje su bez ikakvih, da kažem, bez ikakve zadrške ispunjavali sve naloge sa zapada, a nisu vodili računa o interesima srpskog naroda. Mi moramo voditi računa pre svega o sebi. Interesuje vi, kao Nemanja Šarović, niste neko novo lice na političkoj sceni, ljudi vas znaju iz Srpske radikalne stranke, o tom nekom delu priče sa radikalima i priče nešto kasnije. Zanima me, koga vi kao Nemanja Šarović, znači ljudi na političkoj sceni već imaju izgrađeno mišljenje o vama, vidite kao možda neke saradnike? Od opozicije. Pa šta znači od opozicije? Dakle, sa kim možda sarađujete? Evo da vam objasnim. Ja mislim da mogu da sarađujem sa građanima Srbije. I mi podršku... Dobro, to je nešto što često čujemo od to je malo i floskula. Ne, to apsolutno nije floskula. Dakle, mi želimo podršku od građana Srbije. Dobro. Predstavljamo sebe, predstavljamo svoj program. Za razliku od ovih koji svaka dva meseca prave neku drugu formu, udružuju se po ovom osnovu, po onom osnovu, a zapravo tu principijelnog osnova za udruživanje nema. Koji bi bio princip po kome bismo se mi sad udruživali sa nekim sa kim apsolutno nemamo podudarne političke stavove. Dobro, ali imaju stranke na toj desnoj struji sa kojima bi možda mogli da sarađujete. Pre svega, postoje. Ne znam šta znači desna struja, mi se ne smatramo desnom strujom. Dobro. Mi se smatramo pokretom koji treba da bude prihvatljiv za svakog od 6 i nešto miliona građana Srbije sa biračkim pravom. I mi ne vidimo svoje biračko telo kao ove ili one, već bukvalno želimo da svako ko prepozna nešto dobro onome što radimo i ko kaže da ovo što oni predlažu je bolje od onog trenutnog stanja ili onoga što je bilo, da će glasati za nas. Naš prvi cilj je da od 2 miliona ljudi ili skoro 2 miliona ljudi koji su glasali za režim Aleksandra Vučića, a od kojih su mnogi nezadovoljni, ali su smatrali opet da je on manje zlo od nekoga drugog i eto, to je opet neka stabilnost, oni su bar na vlasti. Mi želimo prvo da milion tih ljudi ubedimo da steknemo njihovo poverenje, da smo mi bolja opcija i da glasaju za nas. Dok god se to ne bude desilo, neće se promeniti ni režim Aleksandra Vučića. To izgleda da žele, sigurno žele i ostali politički činioci na političkoj sceni Srbije. Oni žele, ali razlika između njih i nas je što mi imamo poverenja i u sebe i u sobstvene stavove, što znamo i šta želimo i kako do toga da dođemo. A potreba da se iz nedelje u nedelju ili iz meseca u mesec sa nekim udružujete je u stvari pokazatelj da oni suštinski ne znaju šta hoće. Ne znaju, odnosno možda znaju šta hoće, oni bi da dođu na vlast, ali apsolutno nemaju ideju kako to da urade, niti imaju program koji bi predstavili građanima Srbije na osnovu koga bi zaslužili njihovo poverenje. Ta priča ko će se s kim udružiti, mi nećemo, evo, unapred kažemo, nećemo ni sa kim. Želimo da građani Srbije,
konačno znaju za koga glasaju ako budu glasali za nas. Vi imate Srpsku naprednu stranku, odnosno listu, stranka čak nigde nije ni pomenuta već godinama, ovoga puta je bilo, prvo je bilo Aleksandar Vučić, Budućnost u koju verujemo, pa Aleksandar Vučić za našu decu i tako dalje, stranaka nema nigde. I onda kažu, osvojila Srpska napredna stranka. Na toj listi Aleksandar Vučić je bilo više od 15 koalicionih nekih partnera, stranaka, pokreta, od Srpskog pokreta, obnove, Karića, ne može se to ni nabrojati, Rasima Ljajića, mnogo ih, zaista je mnogo, pretpostavljam da ni oni sami, bilo koga od njih sada zaustavite, kažete, evo, izdiktiraj ko je sve bio na listi, ne bi znao verovatno ni Aleksandar Vučić. To nije rešenje. Ljudi ne znaju zašto glasaju. Većina naravno glasa za Aleksandra Vučića, ali vi onda dobijete Danicu Drašković u upravnom odboru NIS-a već godinama, dobijete stranke koje su podržavale režim Borisa Tadića, kada je on propao, oni samo od sutradan počeli da podržavaju Aleksandra Vučića. A da li onda rešenje u većinskom izbornom sistemu koji predlaže sad Boško Obradović? Apsolutno ne, apsolutno ne. Dakle, da bi se neko bavio, to je, ja bih rekao, primer neodgovornog ponašanja u politici. Čovjek mora poznavati politički sistem, mora imati određeno obrazovanje i mora izmeriti svaku svoju javno iznetu reč. Dakle, šta bi nama, taj predlog je sulud, potpuno besmislen. Dakle, to je nešto što bi u ovom trenutku najviše odgovaralo Aleksandru Vučiću. Mi sada, da je bio većinski sistem na ovim izborima koji su bili, vi biste imali 250 poslanika koje je predložila lista Aleksandar Vučić za našu decu. Dakle, ne bi bio čak ni jedan iz SPS-a, ne bi bio ni jedan iz bilo koje druge političke stranke, jer niko ne bi mogao da ga pobedi. Vi ovako, kada je proporcionalni sistem, ako je sada taj izborni cenzus, izborni prag 3%, vi na teritoriji čitave Srbije, u nekom gradu ste manje jaki, negde ste popularni i tako dalje, skupite 3%, imat ćete predstavnike u Narodnoj skupštini. Znači da građani koji su vam ukazali poverenje nisu bacili svoj glas. U većinskom izbornom sistemu vi možete imati 35% na nivou Srbije, a da nemate ni jednog jedinog narodnog poslanika. Dakle, ja zaista ne mogu da shvatim da neko ko je iz opozicije, neko ko ne može da pređe ni 2%, da predlaže tako nešto. I taj predlog, da kažem, ajde da ne upotrebim neki težak izraz, ali po tome koliko bi bio pogrešan kada bi bio, evo, našali se sad, Vučić kaže, evo, traže to iz opozicije, mi ćemo izglasati. I onda kaže, pa vi ste sami to tražili. To je kao kada su... A ne mislite da bi pojedinci, da bi mogli da idu, ne znam, međunarodne pijace i tako dalje, pa ne znam, opozicije, ljudi iz opozicije. Pa mi idemo i u narod i na pijace. Pa da onda ljudi vide, eto, Nemanju Šarovića, a zaokruže Nemanju Šarovića. Ali je mnogo efikasnije ići na televizije sa nacionalnom frekvencijom. A na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, nažalost, nema pristupa neko ko nije po meri režima. Oni puštaju ili one koji su apsolutno njihovi, ili puštaju one od koje režimu ne preti apsolutno nikakva opasnost. I pogledajte kako su sad podgrevali politički mrtvog Borisa Tadića. Boris Tadić je čovjek koji ima apsolutnu vlast u Srbiji. Njegova najveća zasluga za vreme vladavine njegove je to što je napravio Srpsku naprednu stranku, i to je jedini uspešan projekat Borisa Tadića, uspešan projekat, naravno, po zracima navoda. I sada Boris Tadić, koji je izgubio izbore od Tomislava Nikolića, 8 godina kasnije treba nama ili nekome, bilo kome u Srbiji, da objašnjava kako se protiv njih boriti. Ne zna se da li je smešniji Boris Tadić ili oni koji, poput Đačića, odu na taj sastanak pa skrušeno sede i slušaju šta će sad njima prepametni i prelepi Boris Tadić da kaže. To nije rešenje. Dobro, koliko smo mogli shvatimo iz medija, nije to sto bila predavanja, nego razgovori opozicije, koji su bili sledeći put u Novoj stranci, pa onda u poprosovni građana. Politička opasnost od Borisa Tadića za režim Aleksandra Vučića je jednaka nula. I Aleksandar Vučić, kao čovek koji veoma dobro poznaje medije, koji veoma vešto manipuliše sa njima, uvek će davati medijski prostor onima od kojih mu ne preti nikakva opasnost. Vučić je i prethodne 2 godine do izbora zaluđivao taj deo opozicije, tu prozapadnu opoziciju, te da li će izaći na izbore, te da li neće izaći na izbore, te da li će se ujediniti, te da li se neće ujediniti. Sačekali su izbore,
Jedan deo izašao, prošao sa mizernim procentima, drugi deo nije ni izašao, nisu osvojili ništa. I umjesto da su iz toga nešto naučili, da su rekli, je, ajde, nećemo opet da ponavljamo iste greške, nećemo opet iste gluposti, nećemo ponovo da ulazimo u iste besmislene priče. Prvo što oni rade posle izbora, oni opet ulaze u te priče i opet će ih Vučić 2 godine ili koliko god, ili godinu i pol do nekih narednih izbora, da kažem, u toj veš mašini vrteti sa besmislenim pitanjima. Kada dođu izbori, narod pogleda njih i kaže, povini su zadnjih 5 godina u stanju ni među sobom da se dogovore, zar za njih da glasamo? Izađu, zaglasaju za Vučića. Dakle, ja želim da se bavimo suštinskim problemima, problemima koji su od interesa za građane Srbije, a ne da ulazim u to kolo koje odgovara jedino Aleksandru Vučiću. Smisao našeg političkog delovanja i političke borbe nije da idemo na ruku Aleksandru Vučiću, koji je apsolutni gazda u ovom trenutku i finansija i medija i maltene svega živog u Srbiji, nego nam je u interesu da predstavimo alternativu, konkretne stvari za koje će građani Srbije moći da se opredele i da kažu, ne želimo ovo što je sad, ne želimo lopovluk, ne želimo migrante, ne želimo da rade kafane, da rade bioskopi, da radi pozorišta, da radi sve živo, ali ne rade škole. Pošto je valjda najveća opasnost u školama, a u kafanama kad skačete i disko klubovima, noćnim klubovima, onda nema problema. Mnogo je toga što u Srbiji, nažalost, prolazi potpuno nezapaženo. E mi želimo da se protiv toga borimo, protiv suštinskih problema, protiv lopovluka, da vidimo zašto nam autoputevi koštaju 5 puta više nego što bi trebalo da koštaju. Koliko misliš će vam trebati da izgradite infrastrukturu, organizaciju? Na kojim izborima misle da nastupite? Najavljuju su već sledeće godine neke izbori. Mi ćemo nastupiti na narednim izborima. Dakle, to je nesumnjivo, na predsjedničkim, na republičkim. Možeš sad već kažeš da će nastupiti samostalno ili... Pa nastupit ćemo samostalno, nema razloga. Ja sam objasnio, zaista ne znam koji bi sad... Ali verujete da imate snage da to izvučete? To će odlučiti građani, ja sam ubeđen da imamo. Pitam na vaš deo infrastrukture, organizacije. Ubeđen sam da imamo. Dobro. Dakle, ubeđen sam da i generala Božidara Delića i mene građani u Srbiji prepoznaju. Mi se sada u ovom periodu predstavljamo građanima i obilaskom. Dakle, juče smo bili u Nišu i u Novom Sadu. Pre toga sam ja bio u Loznici, u Šapcu, u Bogatiću. Mi obilazimo gradove u Srbiji i to ćemo raditi u narednom periodu. Koristimo društvene mreže, koristimo YouTube kanale poput vašega i internet portale, jer su to, da kažem, jedina mesta, jedini način da plasiramo svoje ideje i svoj pogled na svet. Televizije sa nacionalnom frekvencijom su zatvorene, verovatno će i ostati zatvorene. Za nas to je nešto na što mi ne možemo da utičemo, nećemo da kukamo, već gledamo da ono što imamo na raspolaganju, da to maksimalno koristimo kako bi došli do građana Srbije. Koliko god da bude poverenje, ja sam ubeđen da će biti veliko. Jer ljudi traže neki izlaz iz postojeće situacije. Mnogo ljudi u Srbiji nije zadovoljno. Mnogo je onih koji nisu za režim, ali ni u opoziciji nisu prepoznavali nekoga kome bi mogli da ukažu svoje poverenje, jer u toj prozapadnoj opoziciji to su uglavnom ljudi koji su već bili na vlasti i koji su izigrali poverenje građana na najgori mogući način. Dakle, ljudi traže rešenje. Ako u nama prepoznaju alternativu i neku snagu koja može doneti promene, koja može promeniti ovaj režim, utoliko će to poverenje biti veće. Ali će kogod glasa, bude glasao za nas, tačno znati zašto je to glasao. Dakle, neće biti iznenađenja, glasate za nas, a onda sa naše liste iskaču ljudi za koje neko ne bi nikada glasao. Dakle, bitno je da nema iznenađenja, bitno je da gradimo to poverenje. U politici nema uspeha preko noći. Ja sam toga svestan. Dakle, ja znam i koji je značaj infrastrukture stranačke, koji je značaj ozbiljne organizacije velikog broja ljudi sutra i za samo sprovođenje izbora i tako dalje, za izborne radnje. Toga sam svestan, ali sam isto tako duboko svestan da je to posao koji se mora raditi polako. Mora se raditi temeljno. Naš narod kaže, što je brzo, to je kuso. Da imamo sve pare ovoga sveta, ne može se napraviti ozbiljna stranačka infrastruktura koja će biti stabilna, koja će biti monolitna, na koju se neće lako moći uticati, ne može se napraviti za 1, 2 ili 3 dana. To je mukotrpan posao.
Toga smo svesni, radimo korak po korak, radimo temeljno i uporni smo i smatram da ćemo osvojiti poverenje građana, ali što je još mnogo bitnije, da ćemo ga opravdati. To je do sad bio problem. Mnogi su osvajali poverenje građana, mnogima su građani ukazivali poverenje, ali onda dobiju nešto za što apsolutno nisu glasali. Zanima me, ako kažeš da opozicija nije ništa naučila iz svojih grešaka, mislite li da ima nešto što bi mogla da nauči iz crnogorske opozicije? Ne mislim, jer... Do sadašnje opozicije crnogorske grešaka. Evo da vam kažem zašto ne. To je nedostatak ideje, nedostatak političke vizije. Ne može se situacija iz Crne Gore preslikati u Srbiji. Apsolutno nikakve sličnosti nema, da budem potpuno iskren i potpuno otvoren. Koja je sličnost? Vi ste imali jedan tamo... autoritarni režim, drugi autoritarni režim. Ma nema nikakve sličnosti, verujte. Milo Đukanović je bio 31 godinu na vlasti. Milo Đukanović je tamo pao sa vlasti najviše zbog toga što je udario na sobstveno biračko telo. Jer bez obzira na to što je DPS 31 godinu bio vladajuća stranka, najveći broj ljudi koji glasaju za DPS su Srbi, najveći broj njih govori srpskim jezikom i najveći broj njih su vernici Srpske pravoslavne crkve. Kada je Milo Đukanović udario, dakle, u samu suštinu tog srpskog bića u Crnoj Gori, onda su ti ljudi rekli, je dobro, bez obzira na sve što je veliki broj tih ljudi i na budžetu i radi u opštinama i u ministarstvima i u vojsci i u policiji, oni su otkazivali poslušnost. Neki od njih javno, neki su se deklarisali, davali ostavke u policiji, dakle, ostajali bez posla i rekli, neću da bijem narod, neću da radim ono što je duboko protiv mojih ubeđenja i ljudskih i verskih i političkih i svakih drugih, a neki su sačkali izbore pa zaokružili protiv Mila Đukanovića. Takva situacija u Srbiji ne postoji. U Srbiji niko na taj način ne otima crkve i manastire da bi sad mogao da se pokrene takav otpor. Ne može se preslikavati situacija. Znate, mnogi su, setite se kada je, na primer, pobedila Siriza u Grčkoj. I tada su mnogi u Srbiji se proglašavali za neku srpsku Sirizu, je li tako? Da, da. Pa jedno vreme bio zanimljiv nekima Pernar u Hrvatskoj kada su oni tamo ostvarili neki rezultat pa ušli u Narodnu skupštinu, pa se isti ti u Srbiji proglašavali i viđali sa Pernarom i tako dalje. Sad kada je u Crnoj Gori su pobedili, ne znam, Bečić, Dritan Abazović i Krivokapić, e sad su oni to. Ne, oni nažalost nisu to. Da su oni to, pa oni bi već do sad pobedili u Srbiji, da su kadri, da imaju znanja, da imaju nekakav plan efikasan, oni bi već pobedili. Oni ga nemaju, pa bi voleli da u očima birača se identifikuju sa nekima koji su pobedili, ali su oni suštinski, njihov rezultat ovde, gde su se oni takmičili u ovoj ligi, dakle u Srbiji i u izbornom procesu u Srbiji, njihov rezultat je poražavajući. A da li bi za Kosovo i Metohije mogla da bude pandan zakon o slobodi veroispovesti? Dozvolite, samo da završim. Koja bi bila paralela? Da oni koji su katastrofalno poraženi na izborima u Srbiji ili su pozivali na bojkot koji se takođe pokazao potpuno besmislenim, da se oni povežu i identifikuju sa pobednicima u Crnoj Gori, Grčkoj ili bilo koje druge države. Te paralele nema. Ovi su pobednici, ovi su gubitnici. Ono što njima nedostaje, govorimo o ovdašnjoj opoziciji, to je ideja kako da se suprotstave režimu Aleksandra Vučića i u toj svojoj nemoći i u toj svojoj bezidejnosti oni se udružuju i kažu ajmo zajedno, možda ćemo biti jači. Nije snaga u tome da li će njih petoro, dvoje ili dvadesetoro izaći na neki predizborni skup ili bilo gde. Snaga je u ideji. Ako budu imali ideju dovoljno jaku da okupi poverenje građana, onda će možda nekada biti pobednici. Zar je moguće da baš nisakim na političkoj sceni ne deliti ideju? Naravno da delim. Delim sa onima koji su u našem pokretu. Mi delimo, mi okupljamo. A mislio sam na ljude van vaše pokrete, mislim da ste razumeli pitanje. Ali smisao političke borbe, pazite, to se u Srbiji izvitoperilo. Pa je vama čudno kad ja kažem mi se udružujemo sa onima koji misle kao i mi. I to je... To je zapravo jedino što je legitimno na političkoj sceni. Mi smo osnovali pokret, napisali program, napisali osnovne programske ciljeve, rekli ko se sa tim slaže, neka nam se pridruži. Pa onda, kad posle izbora bude neko prošao, neko ne, onda ćemo videti da li možemo nešto više. Ali
udruživati se unapred. Zašto vi ne pitate, evo sada da obrnemo malo situaciju u gledalu, zašto kad vam dođe neko iz SPS-a, zašto ne kažete, pa što se vi ne ujedinite, na primjer, sa Karićem, ili se ne ujedinite sa Vučićem, ili se ne ujedinite sa Rasimom Ljajićem. Vlast u Srbiji, evo sada će biti možda i Aleksandar Šapić, dakle, vlast u Srbiji čini 25 političkih organizacija, je li tako? Dobro, da. Što se ne ujedine? Hajde da se to postavi kao pitanje, zašto su oni u vlasti, Bože moj, toliko razjedinjeni, iako su vlast? Njih ujedinili... Ali ako su bili na jednoj listi, znači su ujedinili na jednoj listi, mislim. Nisu, ali bili su više lista, Šapić ima svoju listu. Dobro, da, Šapić ima svoju, ali ako pričamo 25, najveći deo njih je na listi Aleksandra Vučića. Ovi su imali svoju listu, dakle... Dobro. Neće biti jača opozicija, niti otpor Vučićevom režimu ako se bude neko s nekim ujedinio. Čak i ako imamo programske liste, na primjer sad PSG i Nova idu i naprave neki liberalni front. Ja dozvolite jednu stvar. Oni, Nova ne postoji. Ja mogu da sad registrujem 5 pokreta i da se onda svake nedelje ujedinjujem sa njima. Oni ne postoje. Da ne postoje, to su pokazali na poslednjim izborima, a to smo, da izvinete, znali i pre izbora. Ni u tome suština. Takvo ujedinjenje u politici, 2 plus 2 nije 4. Može da bude i 2 plus 2 plus 2 plus 2, pa tako 10 da, puta. Da, to smo videli pa raznim koalicijama koje smo imali. Da opet u zbiru bude 2. Dobro. Dakle, suština je da ponovim u snazi ideje, u snazi programa i onome koliko će vam ljudi verovati. Ljudi koji su se udruživali na prethodnim izborima veoma loše misle jedni o drugima. I to su pokazivali i pre ovoga ujedinjenja, pa ste vi u tom Savezu za Srbiju neprekidno imali one koji su kritikovali Boška Obradovića, imali ste onoga koji su kritikovali neke druge delove. Konstantno je bila unakrsna paljba između jednih, drugih, trećih, petih unutar tog takozvanog Saveza. To znači da Saveza, osim na papiru, nije ni bilo. I vi onda dobijete neku potpuno šizofrenu priču. I kada nastupaju prema građanima, oni nastupaju sa više nelagode prema s onima kojima su, na primjer, u Savezu, nego prema onima protiv kojih se formalno bore. Pogledajte Demokratsku stranku. S kim oni da se ujedinju? Pa oni su toliko podeljeni u ostalom. Pa je Đilas bio u Demokratskoj stranci? Da. Jest. Jer Tadić bio? Jest. Jel Vuk Jeremić bio? Jest. Jel Borko Stefanović bio? Jest. Jel... Sam mogu, jel Zoran Živković bio, jest. Jer, malte ne čitav taj deo, pa njih 20. Teško bi sad bilo nabrojati ko je tačno koga izbacio. Znate, Đilas je izbacio Tadića, pa je onda ovoga, pa je ovaj ovoga. To se prelivalo 100 puta. Oni su doveli do toga da sada treba da odluči Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Branko Ružić, treba da odluče ko je taj ko predstavlja Demokratsku stranku, ja im ne bi bio u koži ni jednima ni drugima. Zamislite sad, ti si pobedio tako što ti je Branko Ružić iz režimske partije rekao je ti predstavljaš Demokratsku stranku, pa će ovi drugi onda, kogod da bude taj, potpuno je nebitno. Druga strana će da kaže, evo vidite, oni imaju podršku režima i nastavit će se ta muka. A pogledajte, evo Boža Delić, ja kako smo mi gospodski izašli iz Srpske radikalne stranke, podneli lepo ostavke, izrazili prvo na sednici Centralne otadžbinske uprave zbog čega se sve ne slažemo, šta je ono što je po našem mišljenju potpuno suprotno osnovnim programskim principima, podneli svoje ostavke, poželili im puno sreće u budućem radu i krenuli u nešto potpuno novo i potpuno čisto. Da smo mi se tukli, da smo mi tražili glasanje oko toga ko će preuzeti partiju, pa se tukli, pa cepali listiće, lomili glasačke kutije. Zamislite kakvi bi bili komentari u medijima, pogotovo ovim medijima prozapadnim koji sve snage podržavaju jedno ili drugo krilo, ili treće, ili peto, ili deseto u Demokratskoj stranci. Evo, žao sad što se stranku koju ste dugo bili, za koju ste se borili, ideologiju prepustili ljudima za koje, verujem, ne mislite da su... Ne, apsolutno ne. Svako je u politici i u životu odgovara za sebe. Ja sam napustio stranku jer nisam želeo da me vezuju za događaje, za stvari, za ljude u koje sam izgubio poverenje i za neke stvari koje jednostavno nisu način političke borbe na koji ja smatram da treba se boriti u toj političkoj areni.
bilo koga da sretnem od političkih protivnika i tog Boška Obradovića i Dragana Đilasa, Borka Stefanovića, ne znam nija koga, Aleksandra Vučića, ja nemam problem da sa njim se ide da pozdravim, neću nikoga pljunuti, neću nikoga uvrediti, neću nikoga gađati ciglom. Evo, zanimljivo je juče, na primjer, kad smo bili u Novom Sadu, prišao je, mi smo bili tamo u pešačkoj zoni, na Trgu Slobode, prišao je Igor Mirović, koji je predsednik pokrajinske vlade, prišao je da se pozdravi, pitao je kako ste, radite, radimo, hvala, doviđenja. Najkulturnije moguće. I nema razloga, kažem, znači sutra i Đilasa ili bilo koga da sretnem na ulici ili nekom studiju, kulturno, civilizovano ću se sa njim pozdraviti i ophoditi. To što se mi razlikujemo politički, što imamo drugačije ideje, to ne znači treba da se mrzimo, da treba da se bijemo na ulici ili da treba ljude koji nas podržavaju da sukopljavamo i da njih upućujemo na to da se oni tuku i ubijaju na ulici. Mnogo je nesreće u Srbiji i ovi protesti poslednji kad su bili, kada je najavljeno da će ponovo biti uvedeno vanredno stanje. Pa ste, ono je čudo Božje kako nije niko poginuo, zar ne? I među policajcima i među demonstrantima. Ko bi odgovarao, mislite li da bi bilo ko iz režima ili iz tih stranaka koje su želele da politički profitiraju od protesta, a to su svi oni koji su pokušali da se nametnu, a nisu bili organizatori pa su poprilično neslavno tamo prošli, zar mislite da bi neko od njih preuzeo odgovornost da je pala krv, ne u smislu onih povreda koje su bile, nego da je zaista neko poginuo? Da li mislite da bi neko preuzeo odgovornost? Od njih ne bi. E, mi smo se trudili i tada da se ponašamo odgovorno, nismo pokušavali da politički profitiramo od toga, jer smešno je bilo, tamo se okupili ljudi spontano, jer su nezadovoljni i vlašću i opozicijom, što su i pokazali, i onda izlaze jedan po jedan, dođe Vuk Jeremić, hoće onda drži govor, oni ga oteraju. Dođe Radulović i on iznosi političke zahteve. Ali ljudi, pa to je politički, to je neverovatno. Zamislite, organizuju SNS ili SPS, organizuju sad skupe 5000 ljudi, dođem lepo ja, izvadim papir i krenem da čitam svoje političke zahteve. To nije bio njihov skup. Oni nisu bili organizatori. Jeste bili vi na demonstracijama? Ja sam prošao nekoliko puta, ali mi nije palo na pamet. Neki su me ljudi pozdravili, neki nisu, ali ja sam išao tu i prošao tuda ne da bih pokušao da se stavim na čelo tog protesta. Jer niko odgovora ne bi pokušao da se stavi na čelo ljudi nad kojima nema autoritet. Mi kada budemo pravili demonstracije, kada budemo pravili proteste, onda ćemo odgovarati za to što se na njima desi. U skladu sa zakonom, kada organizujete neki skup, protest, bilo šta, vi predajete najkasnije 48 sati pre toga, predajete policiji, da. Pa napišete, bit će tu, pa će biti ili skup na jednom mestu, ili će biti skup šetnja, u pokretu, pa ide odatle, dotle, kreće tu, pa imate službu obezbeđenja, redarsku službu i tako dalje. Vi morate odgovarati za određene stvari koje se tu desi. Dolazi do nasilja, oni kažu mi nismo odgovorni. Šta pozitivno ispade, mi smo zaslužni. Ne može tako. Ako hoćete politički da profitirate, onda morate biti odgovorni za negativne stvari koje se dese. I tako je bilo, na primjer, kada su upadali ljudi u radio televiziju Srbije. Ko normalan to da podrži? Ko normalan da podrži da se upada na silu u Narodnu skupštinu Republike Srbije? Šta bi se promenilo i da su je zauzeli do kraja? Šta bi se promenilo da su je spalili ili srušili do temelja? Šta bi sutradan bilo drugačije? Šta bi bilo bolje? Ne bi apsolutno ništa. Znate, kada vama neko u radio televiziju Srbije, kakva god da je, nemam ja tamo nikakve privilegije, niti su objavili da smo formirali pokret, niti su objavili kada smo podneli ostavke u Srpskoj radikalnoj stranci, ignorišu nas, one imaju svoje neke teme. Dakle, nemam ja razloga da bilo šta dobro kažem o toj kući, jer apsolutno niti nas zovu, niti nas protežiraju, kao da ne postojimo za njih. Ali nije slika Srbije kakvu želimo, da neko upada negde na silu u bilo koju instituciju, da ulazi sa onom motornom testerom, pa posle kažu bila je električna. Električna je bila. Jeste. Da sam ja bio organizator toga skupa, ja bi prvi skočio ili da sklonim tog čoveka i jasno bi se od toga ogradio. Jer
Koja je to poruka? Je li to neka normalna poruka? Nije. Mi moramo voditi računa, Srbija je kao društvo i Srbi kao narod su spremni da se dele po svakom mogućem osnovu. Koliko god on banalan bio. Nije to samo pitanje da li se za Vučićev režim ili protiv toga. Ljudi se tuku oko toga ko navija za jedan, ko navija za drugi fudbalski klub. Mi kao narod, stari narod, narod dobar, narod domaćina, narod koji ima divnu istoriju, narod koji ima spomenike, narod koji ima naučnike, narod koji ima umetnike, mi 2020. godine i dalje ne znamo šta je naš nacionalni interes. Mi nemamo nacionalni konsenzus po bilo kom pitanju. Znate, Šiptari kaže, oni stalno iznose u pregovorima maksimalističke stavove. Pa naravno, oni znaju šta hoće. Mi ne znamo, Srbija ide na pregovore. Koji je naš zahtev, koja je naša platforma? Je samo da nas sad ne nateraju da priznamo sve do kraja. I naravno da ako idete u pregovore kojima ne znate šta želite, da ćete proći kao bos po trnju. A u Srbiji je takva situacija u bilo kojoj oblasti života. Da li mi znamo šta hoćemo u obrazovanju? Mi kao nacija, mi kao narod, mi kao država, da li znamo šta je to što želimo? Imali smo bolji obrazovni sistem pre 30 i pre 50 godina i bolji i efikasniji i kvalitetniji. Ljudi su izlazili, dakle, oni koji završe da li osnovnu, srednju školu, fakultet, mnogo su kvalitetniji bili, mnogo su više znali od onih koji izlaze sad. Nekada je magistar bio doktor, magistar ili doktor nauka, pa to je pojam bio. Ja sam, kad sam bio mlad, između ostalog delio neke, da bi zaradio neki džeparac, delio uplatnice Infostana. I onda idete od zgrade do zgrade, od vrata do vrata i tako dalje. Nekada su ljudi na vratima, na onim pločicama pisali diplomirani inženjer toga i toga, ime i prezime. Pazite, i to ako ste vi diplomirani inženjer, diplomirani pravnik, i to je bilo nešto. To je bio neki status i znalo se da iza toga stoji nekakav rad. I da stoji određeni nivo znanja. Sad vi odete lepo kupite diplomu, preko noći jedan dan auto električar treći stepen, drugi dan master ekonomije, četvrti dan doktor nekih ekonomskih ili ovih ili onih nauka. Dakle, sada titule su obesmišljene potpuno u srpskom obrazovnom sistemu. Nama deca ne idu u školu, evo koliko dugo. Jel moguće da sve može da funkcioniše? Da rade bazeni, da rade kafići, evo sad i produžiše rad kafićima, pa zar je manja i kafanama i svemu živom, zar je tamo manja opasnost da se neko zarazi od, na primjer, osnovne škole. Gde su sad deca i podeljena po klupama, pa onda neki idu jedan dan, pa drugi dan, pa jedan online. Koji će biti kvalitet obrazovanja te dece? Ja imam školsko dete, imaću uskoro još, imam troje dece, hvala Bogu. To je veliki problem za njih, veliki problem za tu decu. Ja znam kako je bilo prošle godine do onoga trenutka kad je prekinuto zbog korone redovno školovanje, normalno školovanje, koliko je to sve problema izazvalo. Ali se čini da su neke stvari kod nas bitnije, jer su vezane za ekonomiju ili za nešto drugo, a da tamo gde bi mi, kao narod koji želi da napreduje, nama su potrebni obrazovani ljudi. Potrebna su nam deca koja će naučiti nešto, koje neće imati rupe u znanju za naredne godine, kada možda neće biti problema sa koronom ili eventualno nekom drugom zaraznom bolešću. Pa evo i kad se pobedi korona za godinu, dve ili kad god to bude, pa koji vam je garant da se neće neki drugi sličan virus pojaviti ili drugi virus drugačijeg tipa, pa opet ćemo biti u problemu. Mi moramo voditi računa o svom interesu i moramo pokušati da napravimo konsenzus nacionalni o jednom po jednom pitanju. Na tome se mora raditi. Nažalost, i režim Aleksandra Vučića ima sad dvotrećinsku podršku. Zajedno sa koalicionim partnerima u Narodnoj skupštini imaće 95% poslanika. Ali oni se i dalje konfrontiraju sa ljudima koji ne misle drugačije. I vlast i opozicija vrše satanizaciju jedni drugih. Ja to ne želim da radim. Ja ne mislim da je Dragan Đilas crni Koga djavo. Opozicija, kad kažeš satanizuje, kako misliš? Pa, opozicija satanizuje režim. Dobro. A režim satanizuje opoziciju. Dobro.
treba... Čime to opozicija satanizuje režim? Kroz one medije kroz koje oni imaju uticaj i gde oni imaju priliku da govore o režimu, da su ovakvi, da su onakvi, ne znam dobro, šta. Dobro, konkretan primjer čime... Ajde da gradimo institucije. Pa da institucije budu te koje će govoriti ova je lopov, ova je za zatvor, ova je ovo, ova je ono. Mi, nažalost, imamo bezbroj afera u Srbiji. Na dnevnom nivou se otvaraju afere. Evo, mi imamo sad Kona koji je izašao pre dva dana i rekao, prema njegovim istraživanjima, u Beogradu je umrlo tri puta više ljudi za tri meseca nego što je to zvanično saopšteno. Jer kaže, nije valjao program. Ljudi, to su brojevi, ako danas umre dvoje, sutra petoro, preko sutra desetoro, to nisu brojevi za koje vam treba, ne znam kakav program, ili treba NASA da napravi program da bi se sabrao broj mrtvih. Ako vama 10 bolnica u Beogradu na dnevnom nivou prijavi da je negde preminula jedna osoba, negde tri, negde ni jedna, svako dete u prvom razredu može na listu papira to sabrati. I davati opravdanje da eto oni nisu saopštavali pravi broj, program nije bio dobar, ne, oni su lagali. Ali nije dovoljno zbog reći... Zbog čega su lagali? Zbog izbora? Lagali su, naravno, zbog izbora. Lagali su da bi ubedili ljude kako su sposobna vlast i vi ste videli... A da li onda greško što su radikali izašli na izbore? Gde ste vi bili kandidat za narodnog poslanika? Vi ste videli ovoga ministra Lončara koji kaže njegov odgovor na to da je umrlo tri puta više ljudi nego što je prijavljeno. On kaže, pa šta vi hoćete? Vama kao da je drago što imamo više mrtvih, ali mi smo i dalje najbolji na svetu i to će ostati upisano u istoriji. Nije on taj koji procenjuje ko je dobar, ko nije. Vi ste lagali. U normalnoj državi ministar zdravlja i predsednik vlade, jer nije dovoljno čak ni ministar zdravlja. Vlada je ta koja se na najvišem mogućem nivou uključila u ovo. Oni su ti koji su nas obmanjivali svakodnevno, koji su i kada je krenulo, da kažem, ta priča kako je bilo fingiranje i lažiranje broja umrlih, oni su nas ubeđivali, to su teorije zavere, to su neprijatelji Srbije. Dakle, morala bi da padne vlada. U Srbiji ne može da padne vlada, jer mi vladu nemamo. Mi u Srbiji nemamo ni Narodnu skupštinu Republike Srbije. Ovo je prvi put u istoriji, ne više stranačija samo, nego ni u vreme komunizma, nego otkad postoje izbori, nikada se nije desilo da Narodna skupština nakon izbora nije konstituisana. U Srbiji nije konstituisana Narodna skupština. Zakon kaže da se Narodna skupština konstituiše potvrđivanje mandata narodnih poslanika, izborom predsednika Narodne skupštine, izborom potpredsednika Narodne skupštine i izborom generalnog sekretara Narodne skupštine. To su četiri neophodna koraka od kojih morate završiti sve da biste rekli da je Narodna skupština konstituisana. U Srbiji su samo potvrđeni mandati. Zakon kaže ta sednica mora biti održana, dakle završena najkasnije u roku od 30 dana od dana proglašavanja zvaničnih rezultata. Taj rok je istekao 3. avgusta. Danas je 1. oktobar. Dva meseca je prošlo. Ništa se ne dešava. Ako može Aleksandar Vučić, jer on je taj koji određuje sve u Srbiji, da kaže nećemo konstituisati skupštinu dva meseca. Da li može da kaže evo nećemo ni četiri? Može. To je taj isti pravni princip koji se zove, to je princip sile. To je princip mogu šta god hoću, jer na taj način pokazujem koliko sam ja važan i koliko nijedna druga institucija nema nikakvog smisla, onda može i dve godine, može i četiri godine. A zašto mi ne bismo sad došli u situaciju, ako tako Vučić odluči, da naredne 4 godine Narodna skupština Republike Srbije ne održi ni jednu sednicu. Evo, mi je nemamo. Mora li da održi? Ne mora. Moramo li imati vladu? Ne moramo. U krajnjoj liniji, možda bi tako bilo i bolje. Tako bi se bar malo ogolile stvari. Zašto da imamo ministre koji ne odlučuju ni o čemu, kad imamo čoveka koji je i glavni epidemiolog, i predsednik vlade, i predsednik republike, i ministar u svim ministarstvima, i gradonačelnik Beograda, i direktor javnog preduzeća, ajde onda da nazovemo stvari pravim imenom, jeste i neka to bude ogoljeno do kraja, da znamo, ne treba nam Narodna skupština, pa kada se izborimo ponovo za demokratiju i za demokratske institucije u Srbiji,
onda ćemo znati da ih imamo na onaj način kako to propisuje Ustav i kako to propisuju zakoni Srbije. Evo, pustio sam vas da završite ovo izlaganje, otvorili ste pregrš tema, ali ono što sam postavio jedno potpitanje tokom ovoga, kažete da je krizni štab i generalno režim smanjivo broj preminulih i zaraženih od koronavirusa upravo zbog izbora. Vi ste bili kandidat za narodnog poslanika na tim izborima. Smatrate li to kao možda negdje svoju ličnu grešku? Ne. Zato što je po meni bojkot bio potpuno besmislen. Vi pogledajte, evo, da ne bude sad stalno govorim, neko će reći ja sad napadam neku opoziciju, ali katastrofalna greška Demokratske stranke je bila ta što su izašli iz Narodne skupštine Republike Srbije. Jedino oružje koje su imali suštinski da se bore protiv režima, jedini prostor medijski na državnoj televiziji, oni su se toga odrekli. Ko je opet, pazite, mangupi ih prevarili, ali nije ih prevario Vučić. Pa ko je pozvao Demokratsku stranku na bojkot? Narod na protestima ima 5 miliona. Jeste, i Đilas i ovi koji nisu bili u Narodnoj skupštini, oni sad pozivaju one koji jesu da zajedno bojkotuju. Pa dobro, da, ali pre svega je narod na protestima pozvao kakav Vučić. Kakav narod? Koji narod? Ljudi, narod je poslao te ljude u Narodnu skupštinu da ih predstavlja. Zvanično, na izborima. To što će se okupiti 200 ljudi na ulici i reći, aj vi izađite i vi ćete, koja god se grupa od 200 ili 500 ili 1000 ljudi pojavi, vaša poslanička grupa će raditi ono što oni kažu. To nije ozbiljno bavljanje politikom. I pokazalo se da oni ni jedni druge nisu ubedili u ispravnost tog bojkota, pa na kraju je pola izašlo, pola nije. Čak i neki, poput ovoga Zelenovića i još neki koji su bili perjanice tog poziva na bojkot. I onda su na zadnja vrata se izvukli, pa izašli na izbore, pa opet izgubili to što su imali. Opozicija ta prozapadna nije imala ideju šta želi. Oni nisu znali šta je ideja bojkota. A dobro, nije samo prozapadna opozicija bojkotovala skupštinu. Pa ko je još bojkot? DSS. Pa oni su se isto potpuno pocepali, izgubili, više se i ne zna, znate, DSS, ne znam na kraju, Dveri. Koliko su imali, dva poslanika. Pa Dveri su se isto potpuno pocepale i podelile i uništile. Oni su imali, znate i sami, da je krajnje problematično. Đorđe Vukadinović. Pa, ali, i koja je ideja? Đorđe Vukadinović je bio u Narodnoj skupštini. Kasnije, da. Zato što je shvatio pre drugih da je to bila katastrofalna greška. Da, u stvari on je bio, moja greška, tako, moja greška, on je bio protiv bojkota. Oni sad kažu, izvinjavamo se građanima Srbije, jer je naša ideja o napuštanju sednica Narodne skupštine bila pogrešna, pa se izvinjavamo što smo propagirali bojkot, a opet izašlo, nije bitno, 45 ili 6 ili 7 ili 8. Dakle, i da izašlo 40% ljudi na izbore, to bi bio obezbeđen, bi bio legitimitet, i Vučić bi radio ono što radi. Ideja valjda treba da se oteža režim, da ima neka brana. Mislim da ste vi otežali režim svojim boravkom u skupštini. Ja mislim da je mnogo bolje... Vi ili Srpska radikalna stranka, bi se deo poslaničke grupe. Ja mislim da je mnogo bolje suprotstaviti se svakom neprijatelju i svakom političkom protivniku nego sedeti kod kuće. Nikada ideja bojkota nije nova. Vi ste malo mlađi pa se ne sjećate. Demokratska stranka je već jedan puta 96. ako se ne varam, možda sam pogrešio, oni su već jedan puta sprovodili bojkot, postali i van skupštine i bili potpuno marginalizovani i usput uspeli da uvrede i veći broj građana Srbije, jer su objavljivali jedan plakat na kojem je bio nacrtan magarac, pa je onda tu pisalo i ja, i ja, i ja izlazim na izbore. Dakle, da su svi oni koji izlaze na izbore magarci, na kraju ispadoše oni magarci. To je nedostatak političke ideje. Ja mislim da mi ćemo se truditi da nikada režimu Aleksandra Vučića ne olakšavamo stvari. Interesuje me stvar, i dalje u medijima vas karakterišu kao bivši poslanik Srpske radikalne stranke, bivši radikal. Koliko mislite da će vam trebati da tu etiketu, kažem, otlonite od sebe i smeta li vam to možda? To nije do mene. Dakle, ja se zaista trudio i u svojim nastupima u Narodnoj skupštini da budem prepoznatljiv i da govorim ono što mislim. I videlo se i dok sam još bio član Srpske radikalne stranke da postoji određena razlika, da ja nastupam drugačije, da ja nastupam mnogo oštrije prema predstavnicima režima, da ne biram ko je taj koga ću napasti, nego da kogod dođe i kogod je tu od ministara ili kogod predlaže neki zakon da je bio na tapetu, ali to je nešto na što apsolutno nemam razloga da se vraćam. Mi sada predstavljamo
građanima naše ideje, jer i to nezadovoljstvo je od toga što sam smatrao da način na koji funkcioniše Srpska radikalna stranka nije dobar. I ja kada kažem da su građani nezadovoljni vlašću i opozicijom, ja ne odvajam tu ni Srpsku radikalnu stranku, ni demokratsku, ni narodnu, ni ovu, ni onu. Narod je nezadovoljan kompletnom opozicijom, da se ne lažemo. Zar nije tako? Ja se krećem u narodu, ljudi su nezadovoljni. Nezadovoljni su. Prema tome, ajde da vidimo da li može bolje. Ja mislim da može mnogo bolje. Ne primitivnije, ne agresivnije, jer autogolove koje je opozicija davala sama sebi, Aleksandar Vučić je vešto koristio. Ne treba praviti greške, treba čovjek da zna i šta hoće i kako da dođe do tog cilja. Da li bi se sad sa ove distance složili sa onima koji su Srpsku radikalnu stranku u proteklim godinama nazivali lažnom opozicijom, poželjnom opozicijom? Ja nikada nisam bio lažna opozicija. Mislim stranka da je, kao stranka? Mislim da je bilo dobrih, veoma dobrih nastupa i u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ali su onda dešavale neke stvari kojima smo, da kažem, mi gubili sve te kredite koje smo mukotrpno sticali. Ja, vi znate, ono, slušali ste i ono što sam ja rekao na sednici Centralne tržbinske uprave, da opozicija ne služi tome da hvali režim ili bilo koga iz režima. Opozicija je tu da kritikuje, nažalost, i Srpske radikalne stranke su stizale i pohvale sa kojima se ja nisam slagao. Plaćena je cena na izborima, to je razlog zbog koga sam ja napustio Srpsku radikalnu stranku, jer nisam želeo da budem deo nečega u šta ne verujem. Sad je jedna stvar koja oko svih vas koji ste napustili Srpsku radikalnu stranku kažu, da li bi napustili stranku da ste prešli cenzus, osvojili mandat? Da. Ja sam to i priželjkivao, taj scenariju, da pređem u cenzus i da onda lepo podnesem ostavku, vratim mandat i napustim stranku. To bi bilo najkomfornije za mene, jer da sam i pred same izbore ili ranije napustio, onda bi ja bio krivac za takav rezultat. Dakle, ja zaista sam želeo da to bude maksimalno korektno, jer na političkoj sceni, kada se razilaze ljudi koji su u nekom trenutku sarađivali, onda je uobičajeno da to bude uz bujicu ružnih reči, uvreda i tako dalje. Ja, videli ste da sa moje strane ni jedna jedina ružna reč nije izgovorena o ljudima sa kojima sam bio u istoj stranci. Ja to neću da činim ni u budući. Iako dolaze... Ali oni su prema vama izrekli niz onako u svom stilu. Jeste, ali to govori o njima. Dakle, ja da sam mnogo vrednovao njihovo mišljenje, ja bi možda i ostao u toj političkoj organizaciji, a pošto sam izgubio svako poverenje u te ljude, onda sam je napustio. To što oni govore sada ružne stvari o meni ili o generalu Božidaru Deliću, mislim da ćete složiti da to pre svega govori o njima. Oni govore o sami sebi. Mene to niti dotiče, niti mogu da me uvrede, jer može da vas uvredi i da vas povredi samo onaj do koga vam je stalo i čije mišljenje vrednujete. Meni je mnogo bitnije mišljenje i običnih ljudi na ulici kojima sreću svakodnevno, sa kojima ljudi priđu, popričamo o ovome ili onome, ljudi koje viđamo prethodnih dana u gradovima koje obilazimo, ljudi koji se javljaju sa društvenih mreža, koji su ipak mnogo iskreniji. Kada ste prestali vrednuti mišljenje Vojislava Šešelja? Pa ne znam, nisam zaista, bilo je mnogo toga, ajde, ne bih sada da posvetimo, ne znam koliko emisije, to nije nešto što je od značaja za građane Srbije. Od značaja za građane Srbije šta možemo da promenimo na bolje i na koji način, o tome, ali... i na koji način to možemo da uradimo. Dakle, bilo je mnogo razmimoilaženja, sve što sam imao, sva svoja neslaganja sam iznosio na sednicama stranačkih organa. Kada je to, da kažem, kulminiralo, onda smo se lepo razišli, ali barem sa moje strane kulturno, civilizovano i ljudski, jer ja smatram da takve odnose treba graditi u životu, da ne treba nikad zatvarati vrata na neki ružan način, jer dosta je Srbiji uvreda, dosta je Srbiji primitivizma, dosta je Srbiji mržnje. Mi se moramo okrenuti nekim drugim stvarima ukoliko želimo da napredujemo kao društvo. Koliko mi se ljudima čudno
kada s jedne strane čuju tu etiketu bivši radikal koji priča o priča protiv prostakluka, protiv necivilizacijskog ponašanja, civilizovanog. Šta je ljudima čudno, šta nije, ja mislim da nije, ja mislim da dosta ljudi podržava i veliki broj članova, bivših članova Srpske radikalne stranke podržava moje nastupe, podržava način na koji ja razgovaram sa političkim protivnicima, jer, znate, jedno je kada vi nekad napravite nešto što ima smisla da biste žigosali političko, odnosno način ponašanja svojih političkih protivnika. Ali treba birati i način i vreme, tako da to ima smisla i da ljudi shvate koja je poruka koju vi želite da pošaljete. Ovo što radi Srpska napredna stranka, to je političko nasilje. Ono što su radili u Narodnoj skupštini, oduzimanje reči, kažnjavanje narodnih poslanika, znate, ja sam doživio situaciju da sat i po vremena se javljam za poslovnik i da neće predsedavajući da reaguje, dok nije došla neka strana delegacija da posmatra sa balkona Narodne skupštine, pa je onda ušla Maja Gojković i dala mi reč. Smo imali situaciju da se javljam po poslovniku, što je moje nesporno pravo, i da mi zbog toga, bez jedne druge reči, samo kažem po poslovniku, pita Maja Gojković, hoćete po dnevnom redu, ja kažem ne po poslovniku, izričavam opomenu. Hoćete po dnevnom redu, ja kažem ne po poslovniku, drugu opomenu. Tako mi izrekne tri opomene, oduzme mi 40% mesečne plate. To je političko nasilje. To je način najprimitivniji da ućutkate političkog protivnika. Treba to žigosati, ali ne tako što ćete biti gori od njih. Ja sam to, da kažem, podnosio, borio se protiv toga, pokazivao im svaki put da što oni budu gori prema meni, da ću ja to biti uporniji. I da ne mogu na taj način da me ućutka, ili ja to jednostavno ne prihvatam, ali ni jednoga trenutka nisam došao iskušenje da ja odgovorim na neki tako primitivan i vulgaran način. Pa meni je Veroljub Arsić rekao kao predsedavajući, kao potpredsednik Narodne skupštine, da ja pričam gluposti, da sam ovakav i onakav, što nije zabeleženo u istoriji. Da vam, znate, jedno je kad se i narodni poslanici jedni drugim obrate na različite načine, ali da vam to kaže predsedavajući sa mesta predsedavajućeg, to zaista se do sada nije desilo. Interesuje me, da li je pokret Ljubav, vera, nada, sad da kažemo neka prava Srpska radikalna stranka, nastavljač ideologije Srpske radikalne stranke, ili pravite... Ne. Čini se da ste napravili otklonu te neke radikalske, da kažemo, ikonografije. Mi nismo niti nova Srpska radikalna stranka, niti želimo da pravimo novu Srpsku radikalnu stranku, niti smo želeli da dajemo bilo kako sličan naziv ovome što mi radimo. Dakle, ovo je pokret koji je nov, koji ima svoje ideje, koji ima svoje programske ciljeve. Ne trudimo se da ličimo na bilo koga. Odbijamo tu veštačku podelu, znate, često pitaju, jeste vi levica, jeste desnica, jeste levi centar, jeste donji, gornji, ovakvi, onakvi, to je potpuno... To su neke stare podele koje su potpuno izgubile smisla. Da li se mi zalažemo za socijalnu pravdu? Da. Da li to znači da smo levica? Ne. Da li se mi zalažemo za očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije? Da. Da li to znači da smo mi sad zbog toga ekstremna neka desnica ili nešto? Ne. Kažem, naše biračko telo su svi građani Srbije koji imaju biračko pravo. Svi koji misle dobro svojoj državi, ne želimo da se vezujemo za neke veštačke podele, već da o svakom problemu zaključujemo zdravorazumski, da razmišljamo logički, da pronalazimo i predlažemo rešenje. Dobro, ali kad bi vas lično pitao, da li ste nacionalista, da li ste, šta ste? Ja jesam nacionalista i jesam patriota u najlepšem mogućem smislu te reči. Za mene, kada kažete nacionalista, to je nešto jako lepo i jako pozitivno. Kod nas, nažalost, se ljudi koji kažu da vole svoju državu, da vole svoj narod, etiketiraju kao šovinisti. Što ja volim Srbiju, što volim srpski narod... A malo je Srpska radikalna stranka pomogla u tome. Što sam ponosan, što sam pripadnik ovog naroda, što sam Srbin, to ne znači da sam šovinist. Ali isto tako ne znači da ću se povući, da neću braniti nacionalne interese, da me neko ne bi etiketirao. To me zaista ne zanima. Takva je situacija da u Srbiji, to je nezamislivo, znači ste i u Francuskoj, vi kažete ja sam Francuz,
ja volim Francusku, ja sam nacionalista francuski i neko vas napadne zbog toga. To nije normalno. Mi jedini ne smemo da kažemo u svojoj državi da smo Srbi, mi jedini ne smemo da branimo svoje nacionalne interese, ne smemo da branimo crkvu, ne smemo da branimo svetinje, ne smemo da branimo ništa. Ne, to je legitimno. Legitimno je pravo srpskog naroda da ima svoje nacionalne interese. Legitimno je pravo srpskog naroda da brani svoje nacionalne interese, da brani Kosovo i Metohiju. Ne damo Kosovo i Metohiju. Da li će zbog toga neko reći da sam šovinista? Baš me briga. Da li će neko reći da sam šovinista ako kažem ne želimo da naseljavamo migrante u Srbiji? Evo pogledajte ovako. Ja ne mrzim nikoga, ne mrzim ni te migrante. Ali evo volim Nemačku. Pa pošto su ti ljudi koji oni sada žele da vrate u Srbiju, da ih naseljavaju po našim selima. Pazite, ti migranti to su vredni ljudi. To su lekari, to su inženjeri, to su doktori. Neka oni idu, neka doprinose razvoju nemačkog društva. A mi da zadržimo doktore, inženjere i ostale koji iz Srbije idu u Nemačku. To nije pitanje mržnje ili ljubavi. Zar nije normalnije da mi zadržimo naše ljude i da gradimo Srbiju, a oni nek zadrže migrante koji su onako, oni su ti vodeće zemlje zapadne Evrope i Sjedinjenih Američkih Država, su ti koji su migrante isterali iz njihovih domova ili ih pozvali ili kako god hoćete, oni nisu krenuli u Srbiju. Niko iz Libije, Sirije, Iraka ili bilo koje države gde su upravo zemlje NATO pakta uterivale demokratiju bombama i nasiljem, niko od njih nije krenuo sa idejom da živi u Valjevu, da živi u nekom šumadijskom selu, da živi u Prokuplju, u Nišu, u Vranju ili bilo gde drugo, ili u Subotici ili u Šidu. Pa oni su krenuli, hoće ljudi da idu u Keln, u Minhen, u Brisel, neka idu. Dakle, mi želimo da oni tamo odu, mi ćemo im pomoći, mi nećemo ovde niti da ih bijemo, treba ljude usput i nahraniti, i napojiti, i omogućiti im da što pre stignu do svog odredišta željenog, a Srbija ne sme da bude ta koja će plaćati cenu onoga što su radile zemlje NATO pakta, koje su te zemlje bombardovale, podržavale razne teroriste, dovele do stanja u kome se one sada nalaze, a onda Srbija da plaća tu cenu. Mi to ne želimo. Ne želimo ne zbog toga što nekoga mrzimo, već ne želimo zbog toga što želimo dobro sopstvenom narodu. I to je potpuno legitimno. Pazite, u Mađarskoj je održan referendum, oni su pitali da li želite da se naseli taj broj migranata što je zahtevala Evropska unija po onim kvotama koje su napravili. Građani Mađarske su rekli ne. Šta ima legitimnije, šta ima demokratskije od referenduma? Pa zašto i mi u Srbiji ne bismo održali referendume? Stvarno mislim da u Mađarskoj cveta demokratija. Cveta mnogo više nego u Iraku. Cveta dobro, mnogo sigurno. Više nego u Libiji, nego u Siriji. Dobro, ako ćemo baš sa Libijom i sa Irakom da upoređujemo. Da ne, ali vi mislite da cveta u Nemačkoj? Možemo i sa Severnom, ako bi sve sa Severnom Korejom upoređivali. Zar mislite da cveta u Nemačkoj? Zar mislite da cveta demokratija bilo gde na zapadu? Naravno da ne cveta. Pogledajte kada se njihova policija sukopljava sa demonstrantima na koji oni način to čine. Ali ako se tuku demonstranti, žrtvi prsluci, ako se prebijaju brutalno u Francuskoj, u Parizu, u Nantu, u bilo kom drugom francuskom gradu, znate, onda je to u redu, onda je to demokratija. Ako se to čini u Ukrajini, ako se to čini u Belorusiji, onda treba osuditi one koji brane ustav i zakone svoje države. Ali mi se treba usvojiti jedno i drugo. Samo naivan čovek misli da postoji nekakva demokratija i da bilo ko na zapadu zaista veruje u nekakvu demokratiju. A dobro, to smo videli da ne postoji, mislim. Oni se vode isključivo interesima svojih država. A Srbija treba da se bavi, pa šta mene briga demokratije i za demokratiju u Francuskoj i u Engleskoj? Da li smo mi neka svetska sila koja to treba da rešava? Mi treba da se bavimo interesom građana Srbije. Ajde da vidimo koliko su zapadne zemlje opljačkale Srbiju tako što su nam odveli najbolje lekare, najbolje inženjere, najbolje stolare, najbolje električare, vozače i tako dalje. Koliko košta lekar da ga školujete, da ga obučite, na primjer neko ko ima specijalizaciju, 15 godina prakse, koliko to košta? Koliko Srbija naplati kada oni odu u Nemačku da leče građane Nemačke? Ne naplati ništa. E to je
ekonomsko izrabljivanje. I onda se pitamo zašto u Srbiji nema lekara, zašto nemamo anesteziologe, zašto ljudi nemaju adekvatnu medicinsku negu i zašto će se sve više umirati u Srbiji. Zato što nam zemlje Evropske unije otimaju najbolje stručnjake, zato što nas na taj način izrabljuju, ali niko o tome neće da govori. Oni kažu dali nam ovaj kredit, dali nam onaj kredit. Mnogo veća šteta je od toga, znate, nekada se davao danak u krvi. Pa ovo je mnogo gori danak u krvi. Drugačija je forma. Ali suštinski Srbija trpi ogromne štete zbog toga. Naš strateški cilj nije da padnu do kraja te barijere sa Evropskom unijom, pa da nam ode sve što vrede iz države, a da onda oni koji nisu mogli ili nisu bili dovoljno kvalitetni, da oni ostaju ovde, već je cilj da u Srbiji stvorimo takve uslove da onaj ko je vrhunski stručnjak u svojoj oblasti može dobro i kvalitetno da živi i da on i njegova porodica i deca ne moraju da napuštaju ni svoj grad, ni svoje prijatelje. Nedostatak sposobnosti režima da popravi stanje u Srbiji, da zaustavi odliv ljudi, se pokriva tom krilaticom kad uđemo u Evropsku uniju, bit će nam bolje. Neće biti bolje. Zemlje Evropske unije, pogledajte Bugare, pogledajte Rumune, da li tamo, pogledajte Slovačku, Hrvatska. Pogledajte koje idu, pa Hrvatsku, gde sad pobegoše svi živi, ali mogu bez ikakvih problema, kupe kartu, voznu, avionsku, sednu, kola, kako god, odu i zaposle se, oni bez ikakvih problema mogu da se zapošljavaju bilo gde u Evropi. Zar mislite da je put do boljeg stanja u Srbiji, tako što će nam otići najbolji inženjeri, najbolji lekari? Nije to sad, pazite, nama nedostaje majstora, nama nedostaje obične radne snage, pa pogledajte dobro, u Beogradu, što je rešenje? U Beogradu na vodi, ne rade Srbi, vi tamo imate Turke, vi imate tamo Albance, vi imate tamo čak i Bugare, koji su došli tu da rade. A šta je rešenje? Za male Mislim da ljudi koji gledaju znaju da je rešenje, loše, ali zanima šta je rešenje. Rešenje je to da kažemo, ajde sada da se bavimo Srbijom, ajde da vidimo zašto 40 km autoputa plaćamo 500 i kusur miliona evra. Ako taj autoput ne bi smeo da košta više od milion i po evra po kilometru. To je rešenje. Da vidimo zašto je PDV 20%, zašto nije malo konkretno manje. Ekonomski, na primjer, zadržimo ekonomiju, šta bi trebali da uradimo? Pa trebali bi kao prvo da zaustavimo pljačku i lopovluk. Evo pogledajte samo. Znate kako, nekada, na primjer, za vreme ratnog stanja, za vreme vanrednog stanja, vi imate određena krivična dela za koje je propisana određena kazna. Ne znam šta ste vi po struci, da li studirate? Novinarstvo. Ja sam, ne, dobro, ja sam pravo. Pa evo da vam kažem, imate, na primjer, određeno krivično delo. Pa ako ga izvršite u neko normalno vreme, zaprećena je kazna, na primjer, do 5 godina. Ako je krivično delo izvršeno za vreme rata ili vanrednog stanja, onda je kazna duplo veća. Razumete? Uh-huh. E sad, pogledajte kakve su se sve pljačke odvijale u Srbiji za vreme vanrednog stanja zbog korone. Vi imate braću od premijerke, odnosno predsednika vlade Ane Brnabić, pa preko sestre onog pokrajinskog sekretara koja takođe milionske ugovore sa državom dobila, pa brat Ane Brnabić, pa brat Darije Kisić, pa ko zna još koliko braće, kumova, prijatelja koji su se debelo omastili, omrsili za vreme vanrednog stanja. Brat Aleksandra Vučića. Tako, pa evo ako znate da je on učestvovao na nekom konkursu, naravno i on. Ja ne bežim od toga, niti strahujem od toga da prozovem bilo koga, ali nisam budala za razliku od nekih na političkoj sceni koji iznose optužbe bez dokaza, pa onda koriste ponovo Aleksandru Vučiću da on kroz svoje medije kaže, evo vidite, napadaju mi familiju, porodicu, da. Napadaju on. Klasičan primer, setite se Jovanjice. Vi imate, otkrivena je ogromna plantaža, valjda kako rekoše, najveća u Evropi, plantaža marihuane i ne znam nija čega. Očigledno je bilo iz mnogih stvari da ljudi su ti koji su to radili povezani sa režimom, pa su dobili čak i neke kredite od Ministarstva poljoprivrede, pa su brojni čelnici išli tamo od Vulina, od ne znam koliko je sve tamo ministara bilo, prisustvovali su nekim skupovima, išli kao članovi državnih delegacija u inostranstvo. Zar to nije dovoljno? Zar to nije dovoljan skandal da se utvrdi odgovornost i da neko podnese ostavku? E onda jedan od tih ljudi kaže, odnosno onaj Miroslav Aleksić, Miroslav Aleksić kaže, je rekao,
Ta je zvao Aleks... Andreja Vučića, a onda je ispalo da samo Andri piše u komentu. E sad, dozvolite. Tu 90% je tačno. Tih 10%, da li je tačno, da li nije, ja ne znam, ali ne postoje dokazi. Aleksandar Vučić se hvata i njegovi mediji svi za tih 10%. I kaže, ja sam žrtva, meni napadaju porodicu, evo opet lažu, pa je onda Marinika Tepić pričala onoj farmi, što je na kraju ispalo da je farma koka, isto rekla kako je tamo farma marihuana i ne znam ja šta. Ako želite da režim Aleksandra Vučića pobedite, onda nikada ne treba pričati gluposti i onda nikada ne treba davati bilo kakve paušalne izjave i ne treba govoriti ono za što nemate dokaze. Možda ste vi 100% ubeđeni da je to tako, možda to i jeste tako. Ali ako nemate dokaze, onda je bolje da ćutite. I ja to veoma dobro znam. Ja znam, pazite, ja se Aleksandra Vučića ne plašim. Ni najmanje ga se ne plašim, ne plašim se ni njegovog režima. Znam da mogu da ga pobedim. Znam da ne može da izađe na televizijski duel sa mnom i potpuno sam siguran da sam poslednja ličnost na političkoj sceni Srbije koga bi odabrao da sa mnom izađe na televizijski duel. Znači se kandidujete za predsjedničke izbore? Pa o tom potom ima vremena, zašto da ne? Zašto da ne? Ne mislim da u opoziciji tada treba jedan kandidat. Ja sam spreman, ja sam iza koga da stanem. Ne znam, ima možda neko iza koga bi mogli stanem. Možda neko. Spominje se Mlađe Đorđević, na primjer. Spominje se i Marinika Tepić. Gospodin Mlađan Đorđević je jedan od retkih ljudi na političkoj sceni koje ne poznaje. Njega sam, da kažem, evo sad malo video kroz medije da se provlači, čuo sam da je osnovali su pokret oslobođenja. Da je kum Dragana Đilasa, sad je kao krenuo samostalno u politiku. Jedan od prvih njegovih nastupa, on je izašao i rekao kako je Trump poslao 1000 dolara svakom Srbinu i kako to ukupno treba bude, ne znam, 8 milijardi dolara, ali je to Vučić sakrio, negde valjda gurnuo ček taj u džep, pa nam nije prijavio. To je primer neodgovornih izjava koje onda jedva dočeka medijska mašinerija Aleksandra Vučića. Ja bih rekao da je, nažalost, gospodin Mlađan Đorđević, koga ne poznajem, nemam ništa protiv njega, ali on je na taj način sebe diskvalifikovao iz ozbiljne neke političke trke. Dobro, postoji deo javnosti koji smatra da... koji smatra da prema onima koji kažu da opozicija hoće da ljude vakciniše vakcinama koji će postati zombi, ne može fino da se bori. Dozvolite, upravo su to primeri neodgovornog postupanja i neodgovornih izjava. Dok takvih izjava bude, Aleksandar Vučić je blažen, spokojan i potpuno bezbedan, može samo da očekuje još veću podršku na nekim narednim izborima. Što se tiče te naslovne strane, to je valjda bio Informer. Informer, Srpski telegraf, da. Izađite na moj... Ali to je samo jedan od primera. Izađite na moj Twitter profil, izađite na moj Facebook profil. Ja sam prvi napisao, dakle, stavio sliku te naslovne strane i rekao da je to zaista monstruozno, da ne treba na taj način se obhoditi prema političkim protivnicima, da to nije Srbija kako ja želim, da to nije društvo kako mi želimo, ali... treba biti objektivan i prema jednoj i prema drugoj strani. Kao što je to potpuno pogrešno, pa dozvolite i ova izjava da je Trump poslao po 1000 dolara svakom Srbinu, je besmislena, smešna. I onda je to neko valjda ukrao. To su gluposti. To služi isključivo režimu Aleksandra Vučića da kaže, evo vidite ljudi šta rade. Evo, jedva dočeka. On zaista to jedva dočeka. Mi imamo situaciju, dakle, general Božidar Delić i ja, mi smo krenuli od nula. Suprotstavljate se jednoj piramidi moći. Vučić je na vrhu te piramide moći. Kontrolišu i političke tokove, kontrolišu većinu i opozicionih takozvanih lidera. Neki rade možda za njega što su plaćeni, neki rade za njega iz gluposti. Neke dokaze ili to ne, tako... Pa, evo, ako pogledate takvo ponašanje, ja cenim ljude po njihovim delima. Ako rade ono što ide u korist isključivo Vučićevom režimu, za mene je potpuno svejedno da li oni to rade što su na njegovom platnom spisku, što su u nekoj tihoj kohabitaciji, ili rade zbog toga iz neznanja, iz gluposti ili iz bilo čega drugog. Pa evo, vi ste imali onu listu, bio je gospodin koji je savjetnik predsjednika Privredne komore, pa je kao bio na plati tamo veoma velikoj, pa je bio na izborima kao nekakva opozicija, pa prošli izbori on se vratio
na platu savjetnika u Privrednoj komori Srbije. Ja sam, dakle sad, tri meseca nakon isteka mandata primaću neki umanjenu nadoknadu iz Narodne skupštine, posle toga ću ići na biro. Ne možete vi biti opozicija, a biti na platnom spisku režima. I treba da budemo potpuno jasni oko tih stvari. Dakle, ako se suprotstavljamo toj piramidi moći, Vučić kontroliše većinu finansijskih tokova, kontroliše apsolutno sve medije. Dakle, ja čak mislim da i televizije koje su navodno protiv njega, kao što su N1, Nova S, i one obavljaju važan deo, na primjer, i one sad propagiraju tu priču, hoće li se opozicija ujediniti, pa ajmo Boris Tadić da održi predavanje, pa tako dalje. Pa pogledajte, na primjer, pogledajte Birn. Birn je, na primjer, u žestokom sukobu sa Vučićem. Dobro. Vučić i njegovi, oni optužuju da je strana agentura. Oni su pokrenuli ovu priču oko falsifikovanja i smanjivanja broja umrlih za vreme korone. Kada su to uradili? 22. juna. Dan nakon izbora, u nedelju 21. su bili izbori, ponedeljak ujutro oni kreću sa tim. Zašto? Zato što je interes Zapada, koji kontroliše i taj Birni i Novu i ne znam nije šta, je bio da Vučić pobedi ubedljivo, da bi mogao da radi ovo što radi. Svako ko drugačije misli je naivan. Problem te prozapadne opozicije je što gleda iz neke svoje iskrivljene prizme situaciju u Srbiji. Oni kukaju i dalje za 5. oktobrom, oni i dalje očekuju nekakvu pomoć sa Zapada, pomoću koje će oni pobediti režim, jer oni i dalje preslikavaju ono vreme i Slobodana Miloševića, nisu u stanju da u svojim glavama zamisle neki drugi politički scenariju, pa se nadaju da će se istorija ponoviti na taj način. Neće. Da li onda Srbiji treba neka nova figura, neki srpski Dritan Abazović? Oni moraju da shvate. Ne, nama ne treba Dritan Abazović, nama treba Nikola, nama treba Gora, nama treba Miladin. Mislim sam kao figuru, pa, kao novo lice političko. Ajde da se vratimo na ovo. Dakle, nema preslikavanja, to smo već objasnili u onom prvom delu emisije. Mislim kao simbol novog čoveka, kao neki novog lidera na političkoj sceni. Potrebna je nova politička snaga, novi ljudi. Gledno, jer postojeće političke stranke i organizacije nisu obavile baš neki posao. Znate, nakon svakih izbora se podvuče crta. Evo vi kad podvučete kao običan građanin, kao neko ko se bavi novinarstvom, kad podvučete crtu, da li biste vi rezultat opozicije označili kao odličan, kao vrlo dobar, kao dobar, dovoljan, da se vratimo na one ocene koje su bile u školi, ili je to nedovoljan jedan? Ja mislim da je rezultat celokupne opozicije onako, nije čak ni kad se svi nakupeni za neku jedinicu, možda čak i negde ispod jedinice. Ja bih dao jedan plus. Ako se ne prihvati realnost, ako se greške ne sumiraju, ne priznaju, onda se ne može ići napred. Ne možemo ništa popraviti ako najveći deo ljudi u opoziciji dalje govori ne, mi smo divni, samo to niko nije shvatio i Vučić je kriv za sve. Vučić je vredno radio da ostvari svoje ciljeve. I uspeo je da ostvari najveći deo tih ciljeva. Oni koji nisu to uradili, treba dobro da razmisle, da osmisle novi način borbe i da probaju ponovo. Dakle, ne može se niko ko želi u tu političku arenu, ne može se isključiti zbog jednog lošeg ili koliko god loših rezultata, ali se negde crta mora podvući i mora se nekad snositi nekakva odgovornost za ono što ste uradili u prethodnom periodu. Interesuje me, na konferenciji štampa rekli ste, a i sad ste istakli kako će se boriti za, kažemo, novi sistem, za manje, da kažemo, prostakluka, za kažemo, jednu kulturu dijaloga, to je nešto što možemo se složimo i vi i ja da fali Srbiju u ovom periodu. Me zanima, hoćemo li u nekom narodnom periodu, ako opet izađe neka knjiga Vojislava Šešelja sa nekim onako naslovom u njegovom stilu, da možemo da očekujemo, hoćemo li moći da očekujemo od vas da ako ništa napišete, neko saopštenje u kojem to osuđujete? Ne, mislim da takvim stvarima jednostavno ne treba davati na značaju. On pokušava davanjem naslova tih knjiga, možda će ja biti junak neki od narednih. Mm-hmm. Sad je Boško Obradović, bila Aleksandra Jevko. To se nikad ne zna, jeste, ali poenta je šta... Jeste čitali knjige Vojislava Šešelja? Dozvolite da vam odgovorim samo na ovo prethodno što ste pitali. Poenta je šta čovjek želi. Mm-hmm. Da li ja želim svojom političkom akcijom da idem
u korist i da činim korist onima koji su na drugom delu, da kažem, tog političkog spektra, ili želim da ostvarim neke svoje političke ciljeve. Ako želim da ostvarim svoje političke ciljeve, onda ću ja govoriti o svom programu, govorit ću onome što ja želim i neću skakati na svaku kosku koju mi neko drugi na političkoj sceni baci, bez obzira na to kako sam zvao. Nažalost, opozicija u prethodnom periodu je većinom trčala za temama koje je određivao Aleksandar Vučić, umjesto da se držala svojih. Mnogo je afera bilo, mnogo je toga lošeg bilo, ni za šta nismo videli odgovornost. Jer jednostavno, stalno se skače sa teme na temu. I građani u ovakvoj medijskoj situaciji, gde jedna strana drži 98% medijskih resursa u svom, da kažem, u svom krilu, vi ne možete na taj način da se izborite, što će neko sad ima preko puta vas ogromnu političku toljagu, a vi imate ovako mali štapić kao drvčice šibice, on vas udari tom medijskom toljagom po glavi, a vi pokušate njega tim štapićem da dotaknete i naravno ni to ne uspete. Da biste mu naneli neku političku štetu, vi morate tim štapićem ovako malo po malo da kopate, ali na jedno mesto. Ako vi pokušate svaki put da dodirnete drugo mesto, vi onda nećete ni ogrebotinu napraviti. Sa režimom Aleksandra Vučića se ne možete boriti tako što ćete, on može dnevno da prospe 100 tema, svaki dan može novu neku. Ali nema snage da se odgovori. Ali hajde da vidimo glavne probleme u društvu, da identifikujemo i da govorimo o njima. Mi imamo čelne ljude vlasti koji su doguše u kriminalu, čije je porodica u kriminalu. Da li je to tačno? Jeste. Mi nemamo Narodnu skupštinu Republike Srbije. Da li je to tačno? Jeste. To je skandal. To je skandal koji prolazi neprimećen. Postoji u skladu s Ustavom podela grana vlasti na izvršnu, zakonodavnu i sudsku. Zakonodavna ne postoji. Ljudi, to je državni udar praktično. Izvršna grana vlasti, i to čak ne ni izvršna u smislu vlade, ali mi nemamo ni vladu. Jedan čovek je preuzeo ingerencije vlade, preuzeo ingerencije Narodne skupštine, a Boga mi često komentariše i presude treće sudske grane vlasti. To je problem Srbije. Mi nemamo ni jednu instituciju. Vama se pojavljaju čovjek koji kaže ja ću da predložim da bude uveden policijski čas. Pa zar je on najpametniji, je li on najstručniji naš lekar u Srbiji? Da li je on najbolji epidemiolog da upravo on bude taj... Predlagao je epidemiološke mere u autobusima. On je predložio, dozvolite, pazite, oni su prvo rekli da moraju da budu epidemiološke mere, da neće moći da uđu određene kategorije stanovništva, penzionera. Da, on je predložio. Nego samo ko ide na posao. Onda je on zamolio predsednika vlade da se to ukine, one su ukinuli. U normalnoj državi to bi bio skandal. Sa kojim medicinskim znanjem? Vi imate krizni štab koji je, kako oni kažu, struka. Pa se struka sastala i dala svoje mišljenje. Najbolji, navodno, su oni. I onda čovjek koji nema veze, kao vi i ja, on je pravnik, koji nema veze nikako ni sa medicinom, ni sa epidemiolozima, ni, razumete? I on onda kaže, majde drugačiji. I oni kažu, pa dobro, može i tako. To onda znači da to nije struka. To su problemi građana Srbije, to su realni problemi, ajde da govorimo o njim. Ministar financije, pa jeste zvanično, posle ne znam koliko, mnogo je tih napada, jeste plagirao, nije plagirao. Mi imamo odluku univerziteta da je to plagijat. Jeste. Šta kaže predsednik države? Kaže, pa nema veze, napisat će drugi. Koja je to poruka i za vas koji ste studenti, za svakog drugog studenta? Znate, Nebojša Stefanović, on kao, napadali ga jedno vreme isto za doktorat, on je doktorirao navodno ekonomiju, pa je rekao Aleksandar Vučić, ja sam pročitao njegov rad, to nije plagijat. Pa čekajte, ali Aleksandar Vučić je diplomirani pravnik, on čak nije ni diplomirani ekonomist. Kako može diplomirani pravnik procenjivati validnost doktorata iz oblasti ekonomije? Priznaćete da ne može, to... Da, mislim, to nije normalno. Nije... Ali slučaj Nebojše Stefanovića nije čak toliko sporan ni doktorat, ni magistarska teza, jer čovjek nema fakultet.
Razumete, Da. on je studirao prvo medicinu, pa je onda studirao pravo na državnim fakultetima, koliko je meni poznato, pa ništa nije uradio, pa na kraju megatrend Studirao na u fiktivnim Londonu. univerzitetima u Londonu Ali i u Sava centru. odgovornosti nema. I onda se pitate zašto Vučić bira takve ljude, zašto bira one koji imaju najviše putera na glavi, koji imaju najviše afera. Zato što su ti ljudi posle njemu najlojalniji. Oni znaju sami da su morali biti, da kažem, obrisani politički, da su morali nestati sa političke scene, da su morali podneti ostavke i oni, a za ove krupnije skandale mora padati i čitava vlada. On ih zadržava jer znaju da su to ljudi koji njemu nikada ne mogu da kažu ne. Čovjek koji nema putera na glavi, čovjek koji je zaista stručan, koji drži do sebe, ako mu se predloži nešto što on smatra da nije u skladu sa strukom, da nije pošteno, da nije moralno, on će reći ja ovo neću. Zar vi mislite da Nebojša Stefanović, Siniša Mali, Dobro, ima Aleksandar priče o sukobu Vulin unutar SNS između ili Nebojša Marko Stefanovića i Đurišić Aleksandra Vučića? Mogu da kažu ja neću. Da li možete da zamislite Znači, ne verujete u takvu sukob situaciju? Stefanović-Vučić? Sukob dva klana. Ba pustite te priče. Zar mi treba se zapaljamo takvim pričama? Ne. Dobro. Ne, oni moraju da odu sa političke scene. Oni moraju da podnesu odgovornost zbog toga. Zamislite, pogledajte dokle smo mi došli. Marko Đurić ide za ambasadora u Vašingtonu. Da li je to, što se tiče diplomatije, evo ako kažemo da su, na primjer, Moskva, Vašington i Peking, tri najvažnije ambasade, valjda za čitav svet. Ambasador koji ide u Moskvu, Vašington ili Peking, to mora biti kruna diplomatske karijere. Vi možete sa 18 godina, da kažem, da igrate u prvom timu Zvezde ili Partizana, a da biste bili ambasador u Moskvi ili ambasador u Vašingtonu, vi morate imati ozbiljnu diplomatsku karijeru. Da li je Marko Đurić zaista najbolje što srpska diplomatija može da ponudi? Ili Miroslav Lazanski u Rusiji? Ili, evo danas je objavljeno koliko sam video da Radomir Nikolić ide za ambasadora u Peking. Da li ste to pročitali? Ne, ne, ne. Sin Tomislava Nikolića, koji je bio gradonačelnik Kragujevca. Ja sam malo čas pročitao to, da on ide za ambasadora u Peking. Ako je to krem srpske diplomatije, onda je možda bolje da zatvaramo ambasade po svetu, nego da šaljemo ljude koji nemaju apsolutno nikakvog znanja, apsolutno nikakvog kredibiliteta. I to je ono uništavanje institucija na svim nivoima. Vi sad gde god da zagrebete, naći ćete sličnu situaciju. I to postaje nepodnošljivo. Mi protiv takvih stvari moramo da se borimo. Kada neko pomisli, vi morate ljudima da objasnite, da kada izađu na izbore, znate, nekima se sviđa Aleksandar Vučić i kaže dao nam je po 100 evra. Država se zadužila u tom trenutku 3 milijarde evra pod veoma nepovoljnim uslovima, da bi građanima Srbije, negde oko 6 miliona njih, je dobilo po 100 evra. To je petina iznosa koliko su se ti građani Srbije zadužili, koliko se država zadužila i koliko će morati da vraćaju. Pogledajte situaciju u kojoj je Telekom. Telekom koji je u svim zemljama sveta jedno ili najprofitabilnije preduzeće ili jedno ili jedno od. Jeste. Doveden je do prosjačkog štapa, doveden je do toga da mora Narodna banka da interveniše, ali malo zaobilazno, preko poslovnih banaka. Tri poslovne banke su otkupljivale akcije Telekoma, da bi ih preuzela, to je očigledno bilo dogovoreno da bi ih preuzela, ali da ne bude direktno, da se ne vidi u javnosti, da bi ih preuzela Narodna banka, da bi im omogućili da imaju neka operativna sredstva. Oni su dakle došli do kraja. Mi smo Telekom svojevremeno mogli da prodamo za milijardu, pa za 700 miliona, pa za 500 miliona. Evo vidite, sad više od toga nema ništa. Ukazat ću vam samo na jednu stvar. Setite se koliko je napada bilo za NIS. Da li je prodat po dobroj ceni, da li je moglo više. Ono što sad sa sigurnošću možemo da kažemo, možda je moglo za više. Ali hvala Bogu što je prodat i bolje možda i besplatno da je poklonjen u tom trenutku, jer NIS danas puni trećinu budžeta Srbije. Od najvećeg gubitaša, NIS je bio, setite se toga, NIS je bio gubitaš. Dokle bi ga
sposobni kadrovi Srpske napredne stranke doveli da nije ruska strana preuzela upravljanje, doveli bi ga otprilike do Telekoma. Zamislite vi da je, na primjer, pre 10 godina neko ozbiljan počeo da rukovodi Telekomom, sa tolikim prihodima, sa praktično potpunom dominacijom na tržištu, kakva bi to danas firma bila i kolikim bi kapitalom raspolagala i tako dalje. Ja koliko čujem, sad se priprema privatizacija Elektroprivrede i Telekom. Vi to kad prodate u državi, mi više nemamo šta kao država. Šta vi imate da prodate? Možemo prodati još neke vodovode po Srbiji, još to izvore vode. Da se izvori vode su u većem delu već privatizovani. Da. Ali evo pogledajte ovo u Zrenjaninu što se radi. Država uložila silne pare, Evropska unija dala nekakve grantove i kredite i ne znam ja šta, na kraju se ispostavi da je fabrika vode privatna. Kako? To niko živ ne zna, ali ono što je sigurno da oni još uvek nisu u stanju da isporuče čistu vodu. Demokratska stranka je rešavala to pitanje, prvo su komunisti ne znam koliko, pa demokrate dok su bile na vlasti, pa evo već 8 godina. To je bilo jedno od glavnih obećanja Srpske napredne stranke kada su došli na vlast u Zrenjaninu 2000 i koje beše, ne mogu sad da setim da su čak oni i 2008. došli, ali 2012. jesu sigurno. Znači oni već 8 ili 12 godina rešavaju taj problem i dokle je došlo? Ni dokle. Dakle, to su problemi o kojima treba razgovarati. Veliku odgovornost za sve probleme u Srbiji snose i mediji. Ne naravno vi, kod kojih može još uvek jedino da se gostuje, već pre svega ovi veliki mediji, mediji sa nacionalnom, elektronski mediji sa nacionalnom frekvencijom, štampani mediji. Kontrolom tih medija Vučić usmerava o čemu će se razgovarati, na koji način će se razgovarati i ko će razgovarati. Znate, vi možete sad na radio televiziji Srbije napraviti, evo, bilo je emisija o Vašingtonskom sporazumu. A vi kad odredite goste, vi ste odredili sve. I temu, i argumente, i zaključak, vi ste odredili sve. Dok nema objektivnih medija, takvi u Srbiji ne postoje. Dakle, niti objektivan N1, to je možda N1 i Pink, to je slika ogledalo. Jedno imaju svoju istinu, drugi imaju svoju istinu. Jeste N1 objektivniji. I vi možete čuti na televiziji N1 stvari koje ne možete na drugim televizijama, ali da oni nemaju svoju neku agendu i da su oni potpuno objektivni, to takođe dobro, da, nije potpuno tačno, objektivno nije medija nema. Naravno, oni isto određuju teme, određuju sagovornike, određuju sve. Princip kontrole je isti, jedino što jedni imaju jednu istinu svoju, a ovi imaju negde drugu, a jedni i drugi, jedni su pod apsolutnom kontrolom Vučića, a boga mi i drugi, kad god treba i oni pomognu i oni poguraju. Gospodine Šaroviću, hvala vam na tome što ste govorili za Mejsku Ufći Srbinifu. Hvala i vam. Poštovani gledaci, hvala što ste odgledali ovo intervju do kraja. Ostavite subscribe na kanale, kliknite na zvonce da bi bili blagovremeno obavešeni o novim video materijalima koji budu kačeni kako na kanalu Centar, tako na kanalu Srbinifu. Ovde danas iz Mejske kuće Srbinifu, iz emisije Naše dani, Vojin Radovanović. Doviđenja.